organizaciji Hrama preobraženja Gospodnjeg na Pašinom brdu, u sali opštine Voždovac održana je tribina na temu Pravoslavlje i psihopatologija u okviru projekta Sinergija. Govornici su bili jeromonah Efrosinije i psihoterapeuti u edukaciji Maja Ševar Vukašinović, Sanja Živković i Tamara Okmažić. Bilo je reči o značaju lekcija i ličnosti Vladete Jerotića, kao i o cilju projekta i zajedničkoj saradnji sa sveštenicima i ocem Efrosinijem. Govorilo se i o depresiji, anksioznosti, napadima panike, teoriji atačmenta i o istraživanjima koja su bila provedena na te teme. Htela bih da podelim sa vama naše iskustvo. Dolazimo posle jednog i za nas jako značajno iskustvo kao psihologa i psihoterapeuta u edukaciji. Mi smo, naime, nas tri smo u edukaciji za gestalt terapeute. Posle psihologije se upisuje poseban fakultet, moj, ovo je sada priča i života po blagoslovu, to je po predlogu profesora Jerotića. I nekako doživljavamo ovaj naš projekat kao njegovo zaveštanje i tada kada je nastao projekat, mi nismo znali da je končina života profesorova blizu. I prvi put kada smo pošli na teren, kada smo pošli u susret našim sveštenicima, bili smo istovremeno na sahrani profesora Jerotića, u tom periodu se sve to dešava. Tako da doživljavamo ovaj projekat kao nastavak onoga o čemu nas je on učio. Ono što je zanimljivo za naš projekat i onako kako smo ga mi osmislili, je to što smo sedeli u krugu sa našim sveštenicima. Edukacija iz psihologije na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu podrazumeva opštu psihologiju i neke detalje iz psihologije kako je to profesor Jerotić osmislio, ali ne obuhvata psihopatologiju. Tako da se pojavila potreba da u svešteničkom pozivu u radu sa vernim narodom dođe do te neke elementarne edukacije o psihopatologiji i mi smo znali da je to potrebno, ali kada smo došli u kontakt sa sveštenicima, videli smo da je potrebnije nego što smo mislili. Naš projekat je zamišljen kao razgovor sa sveštenstvom u kojem smo uvek imali deo gde držimo predavanje. To predavanje uvek podrazumevalo teme o kojima ćemo danas pričati. I posle toga i za vreme tog našeg predavanja uvek smo očekivali da će živo iskustvo svešteničko da u stvari nama pojasni fenomene koje mi sami njima predajemo. Naime, sve ono što se pojavljuje u današnjem svetu i kako to već psihologija naziva, formuliše i definiše, je staro 100 godina u psihologiji. Početkom 20. veka Freud naziva psihoterapiju lečenje razgovorom. A mi vrlo dobro znamo koliko dugo razgovor kao lek postoji u svešteničkoj praksi i u hrišćanskoj crkvi. Čak i pre nego što je postojala praksa sveštenstva, postojao je razgovor i postojali su prvi hrišćani koji sebe i razgovaraju, ispovedaju se jednim drugima. Tako da, kada god u našoj edukaciji iz psihologije mi imamo taj neki tehnički deo, mi sedimo u krugu i pričamo o našim problemima psihoterapeuta, psihologa, mene to uvek podsjeti na to što sam uvek kao mladi hrišćan imala u glavi, a to je kao prvobitna hrišćanska zajednica koja u odnosu ljubavi liturgijske i poverenja govori o svojim problemima. Tako smo sedeli među naše sveštenike, uvek smo sedeli u krugu i nekako to je baš uticalo na to kako ćemo razgovarati i onda se stvorio taj plodni razgovor, razmena iskustava i ono što je naš cilj u ovom projektu je da budemo intelektualno pošteni i da naučimo da se u stvari razgovara o najdubljim temama i teologije i hrišćanstva i duhovne prakse i psihologije, psihoterapije i psihologije na jedan intelektualno pošten način, a to znači da svako kaže šta je delokrug njegovog interesovanja i struke, i da se tačno zna gde se jedno
počinje, a drugo završava. Nama je bio cilj da ovo naše današnje okupljanje bude kao neka vrsta prezentacije slučajeva sa kojima se mi susrećemo u praksi. Psihopatologija podrazumeva prvo zdrav razvoj, da bismo mogli da znamo šta je pod uslovom, pod navodnicima nezdravo, da je inače vrlo nekorektno izražavanje, zato što je svaki čovjek nepomnožljiva ličnost i nećemo ga deklarisati kao bolesnog ili zdravog. Svako ima svoje mesto, jel da, pod suncem, na način kako on postoji. I ljubav je nešto što mu pripada uvek. I najvažnije je reći da je normalno i nenormalno, zdravo i bolesno, uvek stvar društvenog dogovora. Naime, kroz istoriju psihopatologije mi vidimo da je u raznim vremenima razne stvari su bile normalne i društveno prihvatljive i da se to u stvari nekako društveno dogovaralo kroz vekove šta je normalno i šta je nenormalno. Tako da kada smo pričali o normalnom razvoju, to je sigurno da postoji normalan razvoj, o njemu je profesor Jerotić pričao beskonačno mnogo, svi znamo koliko je prenatalni razvoj uveo u polju psihologije, kada niko o tome nije pričao, on je pričao o tome, o značaju prenatalnog perioda, o bebi u stomaku, o tome koliko je značajan psihički život majke, pa onda prva godina života u kojoj se rađa poverenje u majku i u svet oko sebe, i u tom periodu se u stvari kao plod te ljubavi rađa pobožnost. To je profesor Jerotić beskonačno puta ponovio i na nekakvu, na jedan način baš obavezao majke da vode računa u tom periodu, to je malo velika odgovornost, ali svakako je dobro znati. Onda kroz tinejdžerski period se šta je potrebno da bi se formirala zdrava ličnost, to smo na predavanjima pričali, da bi po teoriji Erikse Eriksona došli do toga i po Jungovoj teoriji naših znamenitih psihologa i tvoraca psihologije ličnosti i razvojne psihologije, da bismo došli do toga da se razvoj u stvari kruniše smrću, a mi verujemo da je smrt u stvari konačni razvoj i da je taj neki susret sa Bogom ono o čemu svi težimo. Tako da je na početku našeg svakog ciklusa predavanja prvo bila razvojna psihologija i tu smo radili o tom nekom normalnom razvoju. Nadam se da ćemo posle moći kroz pitanje da ga malo možda osvetlimo neke periode, jer danas nećemo moći da ono što smo za 8 predavanja koja su trajala po 4 sata danas vama sve to prepričamo, nego ćemo pokušati da kroz prezentaciju slučajeva koji su u današnje vreme najčešći i mi kada radimo praksu uvek nam kažu ono što će biti najčešće, to je i najvažnije sada samo, vidjet ćemo kroz prezentaciju tih slučajeva kako to kaže psiholog i kako to definiše, a kako se duhovnik susreće u svojoj praksi sa istim fenomenima. Kada govorimo o depresiji, ono što jeste poslednje vreme zaista upadljivo i značajno jesu te egzistencijalne depresije koje se sada povezuju baš sa tim periodom o kojem je Maja govorila sada, a to jeste taj period prve godine uzrasta, od prve do treće, kada je taj kontakt sa majkom ili sa ocem ili sa značajnim drugim jako važan za razvoj poverenja, za osjećanje pripadnosti i osjećanje da je dete obuhvaćeno ma šta god da se desilo. Iz tog osjećanja da dete šta god da uradi, da ono će biti zbrinuto, da će biti, da kažem, obuhvaćeno od strane majke, ono kasnije razvija zdravu pobožnost ili u drugim slučajima zdravo poverenje u život. Kod osoba koje nisu religiozne, često dolazi do problema kada one nemaju kasnije u nekom periodu, u periodu separacije od roditelja, odvajanja, kada više ne mogu da se toliko oslone na njihovu brigu ili obuhvaćenost sa njihove strane, njima nedostaje taj deo. Tu dolazi do često egzistencijalnih kriza kada oni prosto nemaju nešto na što bi se oslonili, nešto čemu bi verovali i nešto sa čime u kontaktu osjećaju tu obuhvaćenost, ljubav i poverenje.
To je često kada je dete malo, pa kada napravi neku glupost, nema osjećanja krivice. Ima osjećanje da svesno je da je napravilo nešto loše, međutim, tu su roditelji koji će tu to objasniti, zbrinuti, podržati i sl. Tako i kasnije, ono što se često dešava jeste, a o tome će otica Prosim govoriti više, da ljudi često dolaze u depresiji. Depresija je jedno stanje, to je poremeće raspoloženja. Ljudi koji su u depresiji, oni su izgubili volju, izgubili su nadu, izgubili su opšte vezu sa smislom, nemaju osjećanja da će ikada biti bolje, vremenom stvarno i postaju tromi, imaju sve manje, to je poremećaj volje, imaju sve manje volje, teško im je da se pokrenu, teško im je da funkcionišu na način kako su ranije funkcionisali. Ono što ih često opseda jeste to neko osjećanje krivice. I šta bismo mi sada kao psiholozi mogli da povežemo i da napravimo neku paralelu gledano iz ugla teologije, jeste da je to možda osjećanje krivice utemeljeno u tom neobuhvatanju od strane majke, pa se tako često ljudi koji su u depresiji kada dođu kod duhovnika žale na osjećanje krivice kog ne mogu nikako da se otarase. Ljudi koji su u tom početnom periodu razvoja obuhvaćeni, oni kroz čin svete ispovesti imaju osjećanje umanjenja krivice, jer imaju osjećanje obuhvatanja. Baš neki dan sam spovedao jednu ženu koja je upravo ovo rekla, o čemu smo sada govorili, kaže: oče, od svog greha sam napravila svoj problem, odnosno ponavlja neki greh određeni neko duže vreme i stalno se vrti oko njega. Upravo je problem što ne ume sama sebi da oprosti ili pak ne može sama sebi da oprosti. Svi znamo da nam Bog prašta, jer Bog je milostivi Otac koji nas čeka raširenih ruku, ne da bi nas kaznio, nego da bi nas primio u svoj zagrlje, ali u isto vreme i mi moramo sebi da oprostimo. Moramo da budemo svesni zapravo da smo slabi ljudi, da ne očekujemo od sebe previše. Možda u današnje vreme ta nemogućnost da praštamo sebi je povezana i sa očekivanjima društva u kom živimo. Danas je moderno i popularno da u svemu budemo da budemo najlepši, najbolji, najmlađi, najsposobniji. A onda kada se susretnemo sami sa sobom, vidimo u stvari da baš i nismo Nije potrebno da budemo naj u životu da bi živeli. Nije neophodno. Ono što je neophodno jeste da umemo da volimo druge. To je neophodno za dobar život. A sve drugo će doći samo za sebi. Dakle, i u veri je ta sposobnost da praštamo sami sebi vrlo važna. Bez toga nemamo pravi odnos prema Bogu. Danas je jako moderno u svetu baviti se mentalnim zdravljem. I postoje glasnogovornici sveta Holivuda, javne ličnosti koje stalno o tome pričaju. Kraljevska porodica u Engleskoj, svi govore o tome zato što je pošast depresije među mladim svetom neopisiva. Ona ponekad može da bude, pošto sad pričamo o depresiji, i depresija je najčešći poremećaj danas u svetu. Svetska zdravstvena organizacija kaže da će do 2020. godine ona biti drugo po brojnosti oboljenje posle koronarnih oboljenja. To znači da se nalaz tek očekuje. I sigurno, kada kažemo ko oboljeva od depresije, uglavnom su to ljudi iz gradskih sredina. Tako da je savremeni način života vrlo, vrlo prediktivan. Znači, on može da nam kaže da će se tu najčešće dešavati depresija. U depresiji je najgore to što mi imamo prevelika očekivanja od sebe i ne opraštamo u sebi ovo što smo rekli, to je znači neka narcisoidna pozicija. A mi sada se vraćamo u ovom tumačenju depresije iz najranijeg uzrasta i kada nam je Sanja objašnjavala kako treba da izgleda taj prvi period, u tom prvom periodu nas majka uči da smo vredni, da je svet bezbedno mesto i da je budućnost lepa i svetla.
Depresivan čovjek kaže, ja sam bezvredan, ja ne vredim, mereći sebe nestvarnim merilima i nerealnim. Svet je jedno nebezbedno mesto, ne pripadam, nisam adekvatan i budućnost je strašna. Ništa lepo neće se desiti. I zašto je važno da sada pričamo o ovom? Ponekad takve ljude doživljavamo kao malodušne. Vrlo često duhovnici mogu da kažu malo verancije, moli se više. I naša uloga u ovom projektu je bila samo da ukažemo sveštenstvu i duhovnicima na subjektivni osjećaj onoga koje je u pravoj depresiji, ne u depresivnom raspoloženju u kom smo svi u nekom ili delu dana ili delu godine ili kada se susretnemo sa mnogim problemima koje nam život nosi. Mi sad pričamo o patologiji. Znači, kada je u pitanju neko koji je baš depresivan, on nema snage ni da se moli. I dešavalo se, mi znamo iz naše prakse, da su neki neadekvatni duhovnički saveti doveli do toga da ljudi koji su bili u depresiji toliko padnu duboko u depresiju, zato što dobiju epidemiju u ovom periodu svoje bolesti, da oni u stvari od crkve dobiju potvrdu onoga što oni već osjećaju, a to je da su bezvredni. U tim situacijama je potrebno jako puno mudrosti i znanja da bi se to, naravno, iskusni duhovnici znaju da je potrebno ponegovati, da je potrebno dati podršku, da je potrebno reći da me Bog voli, ti si vredno ljudsko biće. Upravo razvijati sve te sumnje koje depresivno čovjek ima. Tako da, hoću da kažem do koje mere je važno znati psihopatologiju, jer se na taj način onda menja odnos prema tom konkretnom čoveku, jer malover je uvek podrazumeva da treba se više moliti. Ali kad bi nekome ko nema snagu da opere kosu, da izađe iz kreveta, da se umije, da nahrani decu, što je vrlo često kada su u pitanju prave velike depresije, kada majke imaju decu, ne mogu da ih nahrane, onda možete verovati koliko je to teško, onda je reći nekome, čitaj mnogo više molitava, bit će ti bolje, u stvari jako potencijalno opasno, jer taj čovjek to neće moći da uradi i onda će mu biti u stvari potvrđena njegova najgora sumnja da je on bezvredan. E to sad mi u stvari pričamo. Do koje mere ponekad, kada pričamo o terminima patologije, dolazimo do toga da ne mogu da oni budu prenešeni na u termine teologije. I da ponekada bolest dobija oblik pobožnosti i da mi kažemo, evo, malo dušan sam, a u stvari je čovjek bolestan. Ili kada imamo u pitanju neke jače poremeće i veće poremeće, vi svi znate kako to izgleda kada neko koji ima napad psihoze govori o tome da je svetitelj, da ima priviđenja, da ima snove, samo je sadržaj i terminologija pobožna, a u stvari se iza toga krije velika patologija, psihotični poremeći koji je ovaj poremeći. Možda je ovo sada pravo vreme da se vratimo na to osnovno pitanje, dakle, koja je granica sveštenika, a koja je granica psihoterapeuta. Sveštenik, to moramo imati uvek na umu, sveštenik nije tu da leči razne poremećaje, niti razna stanja. Sveštenik je tu na prvom mestu da posluži onome koji mu dolazi, odnosno da za njega izmoli blagodat Božiju, koja će ga isceliti, kao kaže jedna od molitava na rukopoloženju za sveštenika, blagodat Božija koja nemoći ljudske isceljuje i nedostatke nadopunjuje. Dakle, to je sveštenički posao da izmoli za onoga koji dolazi blagodat Božiju koja će ga preporoditi i isceliti. Sa druge strane, psihoterapeut je upravo tu da kontinuirano radi na izlečenju jednog čoveka. To ni u kom slučaju ne smemo doživeti kao dve suprotstavljene realnosti. Naprotiv, jedni drugi nadopunjujemo. Blagodat Božija svakako da deluje, ali moramo i mi da se potrudimo da pripremimo sebe za usvajanje te blagodati Božije. Pa svakako onda i da na psihološkom planu, pošto čovjek nije samo biće religiozno, niti je samo biće telesno, niti je samo biće duhovno,
nego je čovek uvek zajednica svih tih stvarnosti. Čovek je mali kosmos i u sebi obuhvata sve stvarnosti postojanja. Dakle, moramo da uradimo na sebi i nekakve psihološke pripreme da bi blagodat Božija delovala na nama. Što se tiče straha od smrti, dakle, to je na prvom mestu, tu moramo raditi na našoj veri. To ne znači da je malovernost greh, jer vera nije nešto što posedujemo jednom i za svagda. Vera je živi odnos sa živim Bogom. Vera se kroz vreme, kroz život, kroz naš aktivni odnos sa Bogom razvija. Postaje jača ili slabija. I obe te krajnosti su opravdane. Obe te krajnosti su opravdane. U nekom periodu života naša vera će biti manja, u nekom periodu života će biti veća. Jer od našeg odnosa sa Bogom zavisi iskustvo naše vere. To moramo imati na umu. Strah od smrti je sasvim prirodan. Čovek, ukoliko svesno i odgovorno razmišlja o smrti, treba da se suoči sa jednim štavilom. Vera nam govori da iza groba stoji život, ali mi nemamo opipljivi dokaz koji će nas uveriti u to. Mi ono opipljivo što imamo jeste raka, tamna raka u kojoj treba da legnemo i da se sa nama nešto dogodi tamo. Ne znamo tačno ni šta. Samo znamo da će nas prekriti tama i to je upravo ono što je strašno u smrti. Ono pak što može da bude dobro jeste da kroz svoj odnos sa Bogom gradimo to iskustvo vaskrsenja. Da gradimo iskustvo vaskrsenja. Na svakoj liturgiji pevamo nakon pričašća vide smo svetlost istinitu, primismo duha nebeskoga. Dakle, učešćem u liturgiji mi predokušamo taj budući večni život. I na osnovu tog predokušanja, na osnovu tog predopita večnosti, gradimo i svoju veru. I gradimo svoj odnos prema smrti. Opet ponavljam da treba budemo vrlo obazrivi tu. To ne znači da ćemo otići u crkvu na jednu liturgiju, jednom za svakda imati iskustvo vaskrsenja, poneti ga sa sobom u džepu i ići kroz život sa tim. Svakonedeljnim učešćem u liturgiji mi ćemo uvek iznova obnavljati naše iskustvo vaskrsenja i uvek iznova ćemo ga potvrđivati. Pročitao sam nedavno jednu interesantnu stvar u Žitiju Svetoga Simeona Mirotočivoga, gde kaže da kada je Simeon umirao, uneli su ga kaluđeri u crkvu hilandarsku i položili ga na Asuru. I on je tražio da mu donesu ikonu. Upravo se tu ogleda strah od smrti. I svetitelji, dakle, imaju strah od smrti. Ali se bore sa strahom uz pomoć svoje vere. On je tražio ikonu, tražio nešto opipljivo, zašto će se uhvatiti da ne ode u to ništavilo, u to crnilo smrti. Razumete, to je potpuno jedna prirodna stvar. Mi možemo da verujemo da iza groba stoji život. I treba da verujemo, to i jeste poruka naše vere. Ali ne možemo da budemo 100% sigurni. Tu ipak stoji jedna neizvesnost. Pavle kaže, vera je potvrda stvari nevidljivih. Vera je potvrda stvari nevidljivih. Mi verujemo, ali do poslednjega časa mi nemamo nikakav opipljivi dokaz. Zato tu treba čovek, dakle, ozbiljno da shvati to pitanje života i smrti. Mi ne posedujemo odgovor jednom i za svakda, nego ga gradimo kroz svoj život. Gradimo taj odgovor. Svako jutro kada ustanemo iz kreveta, mi smo opet u potrazi za odgovorom. Nemamo odgovor jednom i za svakda koji možemo da spakujemo u svoj džep i da ga nosimo. Nego svakoga dana imamo novo iskustvo Boga. Svakoga dana opet iznova krećemo u avanturu sa Bogom i jačamo svoju veru. Ili naša vera slabi. To nije problem što nam vera slabi, to je opet jedno iskustvo koje gradimo. To je opet jedno iskustvo koje gradimo. Dakle, svakako, sa duhovne strane, odgovor na strah od smrti jeste vera, ali vera koja se gradi tokom vremena. Tamara je htela da nam priča o nečemu što je jako važno, a to je teorija attachmenta. Jedna od najvažnijih i najmodernijih teorija trenutno je teorija attachmenta, jer je jako eksplanativna, objašnjava mnogo toga i pogotovo je dobra zato što u ranom uzrastu neka iskustva klasifikuje i možemo ovde da posmatramo po toj klasifikaciji
kasnije razvoj čoveka i nekako daje odgovor na partnerske odnose koji su jako važni kada se dođe i kod duhovnika i kod psihologa. Uvek nam je važno kakve partnerske odnose pravimo. Tako da ova teorija nam pomaže u mnogo toga, mnogo čega. Teorija attachmenta sama po sebi najviše nam objašnjava do koje mere je najvažnije za razvoj deteta da u prvim godinama života provede što više uz nekog značajnog drugog. Naučnik koji se zove Bolbi radio istraživanje i pokazao je da boravak bebe od najranijeg uzrasta uz majku, što je najčešći slučaj, u stvari otvara mogućnost da se napravi, da kažemo, postolje za zdrav razvoj, jer je taj kontakt koji majka ima uz dete ono što je primarno i najvažnije, a da kada dođe do odvajanja bilo koje vrste može da dođe do razvoja raznih poremećaja. Rađena su istraživanja gde su posmatrali različite porodice i odnose sa decom u situacije gde su od roditelja decu stavljali u određenu prostoriju. Deca koja su bila sigurno vezana, kada kažem sigurno vezana za roditelje, to znači da su ona imala periode kada su periodi u kojima su provodili vreme sa roditeljima, gde je na njihov plač majka reagovala, na njihovo posezanje je majka reagovala, gde su imali osjećanje da kada oni posegnu, da će to biti prepoznato i da će postojati značajan drugi koji će odgovoriti na njihove potrebe. Onda su oni dobili sigurnost da istražuju kasnije kada krenu da hodaju, da istražuju okolinu, da nemaju strah da li će pasti, da imaju to osjećanje da su sigurni, da su nadgledani, da će majka uvek biti tu, da ukoliko padnu, pritrči, da će sve biti u redu. E sada postoje i neke druge situacije kada to nije baš tako, dakle deca čiji roditelji nisu baš tako responsivni na njihove neke njihova posezanja i ne odgovaraju na njihove potrebe. To su deca koja su često u situaciji gde njihovi roditelji ne žele nešto preterano da ih nose. Često kod beba koje nisu u određenom periodu uzimale majčino mleko, koje samim tim su bile uskraćene za taj neki dodir sa majkom i slušanje njenih otkucaja srca, koje je takođe umirujuće za dete. I imamo treću neku kategoriju, a to su deca koja su na granici da budu zanemarena. Dakle, na njihove potrebe uopšte nije odgovarano, majka uopšte ili otac ili značajan drugi nisu bili tu, ostavljeni su nekako sami na svom terenu, samo su dobijali hranu bez ikakve nege, bez ikakve brige i slično. Rađeno je istraživanje koje je rađeno nakon što je Harlow odradio jedno istraživanje sa rezus majmunima, a to je bilo istraživanje gde je on primetio da kada stavi majmune, mlade majmune imao je dve situacije. Jedna situacija je gde su mladi majmunčići dobijali hranu od plišanog veštačkog majmuna, a u drugoj situaciji su dobijali hranu od takođe majmuna, ali koji je bio žičan. Kada bi se kasnije oni vratili u tu prostoriju i kada bi došlo do upada različitih ljudi u tu prostoriju i slično, oni majmuni koji su bili u kontaktu sa plišanom majkom, sa kojom su imali blizak kontakt, oni su imali potrebu da ih se približe, da budu u zagrljaju, oni su u tim situacijama neprijatnosti i potencijalne opasnosti odlazili kod majke, to jest kod te plišane igračke. Međutim, oni majmunčići koji prosto nisu imali taj kontakt jer im nije bilo prijatno da grle tu neku žičanu konstrukciju, prilikom te neke potencijalne opasnosti, oni bi se bacali po podu, obrtali, prevrtali, ispuštali različite krike i onda su oni tu primetili da je tu nešto jako značajno. Ponovili su taj eksperiment više puta, pokazalo se kao isto i kasnije je eto došlo do ideje da možda taj neki model vezanosti i kontakta sa roditeljima može da utiče kasnije na naš život.
Vraćamo se sada na ovu prvu situaciju gde su zaista bebe odvajali od roditelja, stavljali u određenu prostoriju da budu fizički odvojeni, a za to vreme ispitivali roditelji kakav oni to kontakt imaju sa decom, koliko često ih podižu, da li koliko često ih hrane, da li deca uzimaju majčino mleko, da li i tako mnogo nekih parametara, i pokazalo se da bebe koje su sigurno vezane, koje imaju taj blizak kontakt sa roditeljima, u situaciji kada se majka vrati u tu prostoriju gde ih je ostavila, oni ne pokazuju nikakvu agresiju, ne pokazuju ljutnju što su to ostavljeni, nego nekako padaju u zagrljaj, odmah ostvaruju bliskost. Iz te neke druge situacije gde su roditelji tu i tamo ambivalentni, dete najpre pri kontaktu sa majkom, kada se majka vrati u tu prostoriju, najpre pokazuje negodovanje, ljutnju i onda dolazi u kontakt sa majkom, daje joj zagrljaj, ali istovremeno daje i poruku da ne odobrava to što je ostalo samo, i taj zagrljaj nije topao, više onako, da kažem, tehnički, ne znam kako da se drugačije izrazim. U trećoj situaciji, bebe koje dolaze iz porodica gde ne postoji taj neki uopšte kontakt, gde su roditelji na granici da ih, gde je cijela ta situacija na granici zanemarivanja, u toj situaciji kada se majka vrati u tu prostoriju, dete uopšte ne registruje ulazak majke, apsolutno ne postoji ni ljutnja, ne postoji ni radovanje, ono je skroz izolovano, samo u svom svetu. Kasnije su rađena mnoga istraživanja, pošto ova teorija se pokazala kao jako značajna, rađene su mnoge replike tog istraživanja od različitih drugih istraživača, i pokazalo se da ti stilovi vezanosti, dakle prvi stil je siguran stil vezanosti, drugi stil je izbjegavajući tip vezanosti, a treći stil je dezorijentisani stil vezanosti. Pokazalo se da kasnije u bliskim odnosima ljudi imaju tendenciju da ponavljaju te stilove. Tako da ljudi koji su sigurno vezani, sa punim poverenjem stupaju u odnose sa partnerima, nemaju dvoumljenja, ne sumnjaju, daju partneru slobodu koja je potrebna, ne prave nikakve paralelne pretpostavke, dok osobe koje su iz tog izbjegavajućeg stila vezanosti, one imaju zadršku pri uspostavljanju nekih dubljih odnosa. Često se dešava da imaju duple poruke, da teže tome da budu vezani, a istovremeno su nepoverljivi, pa to onda može da stvori mnogo nesporazuma u kontaktima sa partnerom, dok u ovoj trećoj kategoriji osobe imaju osjećanje kao da zapravo ja sam loš, drugi su loši, svet je loši, meni niko ne treba. To su oni usamljenici kojima, eto, i nemaju neko interesovanje sad da se zbliže sa nekim, oni nemaju uopšte poverenje u druge osobe. Čak i onda kada posegnu, kada pokažu neke znake poverenja, onda traže načine da nekako sami sebe sabotiraju. Tako da se neretko vezuju za partnere koji su ili nedostižni, kako bi bili odbijeni kasnije, ili zauzeti, kako bi se opet pokazala da je to nije do njih, ali prosto je nemoguće da oni budu sa nekim u nekom kontaktu. I sad ova teorija vezanosti jeste jako važna, zato što opet naglašava tu važnost tog početnog ranog uzrasta. I to su ti neki periodi kada mi uopšte ni ne razmišljamo o tome koliko je važno da dete ima kontakt sa roditeljima i koliko je važno odgovarati na potrebe deteta.